Dobro jutro, mlada dama, srećan rad. A šta ova zemlja tamo, šta će raditi? Da ispunjavamo leje. Tu da dosipate, a? Da. Dobro jutro. Nemate vremena glavu da dignete, dobro jutro kažu. Tako. Jel čupate ovo ili ostaje? Ostaje. A? Ostaje. Ostaje. Dobro, srećan rad. Jesenji radovi. A hoćete li to nešto da sadite? Dobro, hvala, čao.